skoro nisam videla gromoglasniji aplauz i bolju reakciju publike i nevjerovatna sinergija. Vi ste tako prvo kontrast i uloga, ali nekako vaš spoj je fenomenalan. Hvala na utiscima i osetili smo iz publike ogromnu ljubav. Da. Pa i publika osjeća ljubav sa vaše strane, ova predstava se igra preko 10 godina. I tekst je Miloša Radovića, ali tako, Saša Koprivica režirala. Da. Interesantna tematika, bezvremenska, stalno aktualna, da kažem neka generalna proba braka. A sad, moje pitanje je, da li je to možda danas prevaziđena forma u današnje vreme? Šta mislite? Pa mi smo tu da kažemo da nije. Možda se tradicija malo gubi pritiskom sa raznih strana. Imati ispred sebe dva dinosaurusa koje su jako tradicionalna, dva raka koje su izuzetno porodična. Sad ona govori privatno o njoj i o meni, da. Sem ljubavi o kojoj govori ova priča, ovo je pre svega jedna divna ljubavna priča, mi ovde postavljamo razna pitanja vezana upravo za tradiciju, za odnose, za negovanje tih odnosa, za komunikaciju, poštovanje i eto, ako smo dali možda neke ponuđene odgovore, rešenja, ne odgovaramo mi na pitanja, ali eto, kao ovo je jedna od mogućih verzija. Brak je sada u ovo vreme devalviran i postao je nešto što služi nekima kojima ne treba brak uopšte. A sve je učinjeno da bračna zajednica, to je porodična zajednica, bude uništena, zato što kad uništiš tu vrstu nukleusa, onda lako manipulišeš ljudima. Prodaja neke lažne emancipacije, što muške, što ženske. Ja čak u jednom momentu kažem, pa znamo mi, muško je uvek krivo, jel? Živimo u vremenu kad šta god da se desi, ako je muškarac nešto uradio, 300 pitanja, ako je žena nešto uradila, onda nema pitanja. Mi vraćamo ženu ženi, muškarca muškarcu i vraćamo ih jedno drugom, jer jedno bez drugog teško da mogu da postoje. Sve to što on misli da je bivši čovjek i da ja sam jednom nogom u grobu, ona je dosta mlađa i ona će ga naterati da živi. Sve to što je ona ponela iz tih svojih blokova kao muško-obaljasto jebote, sve će on to da nadomesti nekom svojom produhovljenošću ili ne znam, to što je profesor. Nekako potrebni su jedni drugima. Živimo u svetu gde smetamo jedni drugima. Valjda čekamo neki svet kad ćemo ponovo biti potrebni jedni drugima. I ono što ja mislim da je jako važno da se shvati, a to je, i mislim da i o tome govori ova priča, a to je da brak, odnosno venčanje, stupanje u brak nije kraj, nego je zapravo tek početak nečega. I onoliko koliko čuvamo i koliko negujemo to, toliko će da traje. Hvala, Mina. Eto, ukoliko biste bili volji da podelite možda neke planove, buduće projekte koje možemo da očekujemo od vas, gde možemo još da vas gledamo? Ja očekujem da se prikaže serija Sablja i evo sad je ta informacija isplivala pre nedelju dana za javnost, ja sam to znao malo i ranije. Idemo za Cannes sa tom serijom i nešto sam uzbuđen povodom svega toga, jer sam pogledao prve 2 epizode i stvarno je fantastično da se čovjek pita zašto uvek ne radimo ovako. A što se pozorišta tiče, nemam ja više vremena, mislim, nemam termina gde da uglavim ništa novo, tako da, Mina? Ja gostujem, igram, proslavila sam 30 godina staža u decembru i ulazim u sledećih 30 godina. Čestitam vam, ja sam rada da vas pogledam na sceni i kada pevate, jer ste gostovali više puta u Smederevu i zaista je bilo zadovoljstvo. Da, doći ćemo svakako ovde predivno uvijek. Hvala vam još jednom na fenomenalnoj izvedbi. Hvala vam i publici.